Marta je bila običan pas. Lajala je i. Al posle supe sa slovima odjednom je progovorila. Na putu do Martinog stomaka slova su se izgubila. Završila su u njenom mozgu i... Dogodilo se čudo. Sad govori. Reci mu, kravice. I govori. I priča non stop. Šta je kibuc? Šta imamo za večeru? Pa ponovo. Zdravo, Milice umetnice. Ne zovem se Milica. Ponekad greši, ali ipak govori. Zdravo, narode. Savet želi da ti da, Marta mnoge stvari zna. Ako nešto ne znaš, pita je, Marta će ti reći sve jedina. Proba jedna posebna. Ona je pas koji govori, priča i pita i... Savetuje, nabraja, objašnjava, indicira, dočarava, izmišlja, prejudicira, komunicira. Nemam daha. Marta je pas koji govori.